Davide? Kaži čao. Okreni se. Kaži čao. Ćao. Evo, ovdje ima voda. Pazi da ne upadneš, pazi da ne upadneš. Ima voda. Nema. Ajde, ima malo. Ajmo. Ajde da gledamo ove ribe. Ajde, da vidimo. Ajde vidimo. Tamo dole sve žaba. Da. Pazi da ne padneš. Da ja vidim. Evo je riba tu jedna. Dve. Druga. Evo, tu je druga. Evo jedna. Vidi tu su. Vidi. Žaba. Jesi žaba? Tamo vidi. Tamo to Daj gleda. Mariju. Dećem godine da ima do puno. Da imaju puno, da bude puno. Tu ovdje ih krećamo. Da puno. Koji ti to telefon? Ne znam. Ne znam ni ja. Ja ne uzimam najbolje. Ne veze koje, nego pitam kako. Tesla? Da, Nikola Tesla. To ti je telefon. Aha. Ne rukicu. I evo nas u crkveno dvorište. I evo nas u crkveno. Hoćete brojalicom? Ajde. Eci peci pet, ti si mali žet, a ja mala prepelica, eci peci pet. Ana. Ja sam. A ne može. Ajde, polako. Da te vidimo. Bravo! Ajde da te snimim kako se spusti. Idemo na tobogan. Idemo na tobogan. Opala. Evo neka kuca tamo. Davide, polako, ok? Ajde da te vidimo kako ideš. Bravo! Evo su moje drugarice. Ćao, Ana. Bićeš pozdravljena na YouTube. Ja? Da. Srećno. Ajde da vidimo Anu kako će da skače. Ajde da vidimo gospođu Anu. Nemoj, Davide, će te ugrize kuca. Će ti papi guzu. Će ti papi guzu. Davide, ne penji se. Davide, nemoj. Ajde, Ana. Davide, dođi vamo. Daj mi ruku. Evo su Milica i Ana. Ja se ljubim. Evo je Iva. Evo ga mali slavljenik.
I evo ga mali David. Kaži čao. Davide, kaži čao. Ajde, sad. 3, 4. Ajde. Beži. A okreni se da skočiš. Da. Ajde. Čuvaj ti za te tvoje moje noge. Ajde, skači. Skači, Mako. Sad. Ajde, Milicu da vidimo. 3, 4, sad. Ajde, Ivo, idemo. Evo ti. Sada će Marija skoči. Ovo je živa istina. Back chill. Ono, back chill. Može ti bude back chill. Fucking fail. 1, sad! Super! I ovaj ovdje slavljenik, to je ta slika. Mali slavljenik. Ovo će se ići na YouTube. Nemoj. Kad te ubijem ako se ići na YouTube. Back fail. Epic fail. Ajde opet. Epic fail broj 3. Vreme za epic fail 4. Da. Ovo je ipak epic fail 3, zato što ovo ne sam uspjela. Vidi, ko majmun se penja na... Nemoj da sramotiš. Sve mene snimaj. Epic fail. Priznaj. Spremna? Super. Evo ga naš mali Vuk. Evo ga naš mali Vuk. Evo nas je mali Vuk. Mali Vuk. Mali Vuk. Mi. Ana! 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 Ko se ove tamo džukele? Ana! Jesi ti normalna? Super.